Ono što je prethodilo ovoj odluci koja je doneta na sednici 12.3. jeste da smo mi, odnosno Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, izvršili analizu efekata politike zapošljavanja u skladu sa zakonom o planskom sistemu. Na osnovu toga sačinjen je izveštaj i prosleđen Skupštini. Nakon donošenja ove odluke, ono što je pred nama jeste da formiramo radno telo koje će sprovesti konsultativni proces u postupku izrade plana i nacrt plana nakon toga može da ide na javnu raspravu. To će biti transparentno, svako zainteresovano lice moći će da da svoj komentar, predlog na ovaj lokalni akcioni plan i nakon isteka perioda za koji je predviđeno da traje javna rasprava, bit će upućen na usvajanje organu lokalne samouprave, odnosno Skupštini. Tokom svih prethodnih godina mi smo ovo vreme već imali donet akcioni plan i raspisane javne pozive, sada to nažalost sve kasni. Verovatno da ćemo tokom maja i juna meseca moći da uđemo u realizaciju određenih programa tek kada prođe naredna sednica. Kasni se iz jednostavnog razloga jer se čekalo usvajanje nacionalne strategije zapošljavanja za period 2021-2026. godine. To se desilo tek 25. februara ove godine. Iz tog razloga kasni i usvajanje nacionalnog akcionog plana za ovaj trogodišnji period 2021-2023. Bez nacionalnog akcionog plana mi ne možemo usvojiti lokalni akcioni plan jer on podrazumeva usaglašavanje ključnih stavki i odredbi koje su sadržane u nacionalnom planu. Ova godina će biti takva kakva je, nažalost, kasnije će se, ali ćemo ipak uspeti da realizujemo sve mere koje predviđamo za sada. Dobra stvar je što ćemo u naredne dve godine, 22. i 23. godine, imati čistu situaciju, već od januara meseca moći ćemo da uđemo u potpisivanje sporazuma i nakon toga objavljivanje javnih poziva za sve one programe i mere koje lokalni akcioni plan predviđa.